Dobar dan, trećaci. Evo nas na času srpskog jezika. Za početak, svi ćemo zajedno da pogledamo jednu reč. To je reč san. Siguran sam da svako od vas sanja. Da svako od vas voli svoje snove, neke manje, neke više. Neke prepričavate, siguran sam, sa nekim svojim drugom, prijateljem, roditeljima, tako, bakom, djekom, bratom, sestrom i tako dalje, a neke snove verovatno nikome ne ispričamo. E sad da vidimo zašto i koje snove pričamo, koje ne pričamo, kakvi to snovi mogu da budu. Kada sanjamo, to dakle znamo svi. Dakle, svi znamo da uvek u toku noći kada spavamo dešavaju se neki snovi. Međutim, ne znam koliko vas zna da, recimo, kada zaspite i sanjate nešto, vama se čini da celu noć taj san traje, ali tako? Međutim, taj san traje svega nekih 30 sekundi, dakle ne ceo minut čak. Sve se to mnogo brzo u snu dešava, ali nama se čini kao da to traje, kao da smo tamo u tom snu ceo dan, tako, pa se nešto dešava, pa neko dolazi, pa neko odlazi, pa nešto radimo, pa tako. Ali međutim nije baš tako. U snu se sve dešava brzo. Nama se dakle čini da to ide kao u stvarnom životu, tako, kao na javi, međutim to se dešava sve u nekih 30 sekundi. Da li se snovi ostvaruju? Pa, to je već pitanje, tako, koje neko smatra da se snovi ostvaruju, neko smatra da od snova nema ništa, da to samo sanjamo i da se tu sve završava. Međutim, šta to mi sve sanjamo i kakvi snovi mogu biti? Pa, znamo svi da postoje oni lepi snovi, jel tako? Sanjamo ono nešto što želimo da nam se ostvari, ali ako radimo na tome, da se to nešto ostvari, to će se i ostvariti. Ne zato što je to bio naš san, već zato što smo mi bili uporni i zato što smo nekim svojim radom i trudom dostigli to nešto. Međutim, postoje i oni drugi snovi kojih se, slobodno mogu reći, uplašimo, ali tako? To su neki snovi koje ljudi nazivaju košmari i to su snovi koji, dakle, i da se ostvaruju, ne bismo želeli da se ostvare, ali tako? U snovima se možda dešavaju i neke stvari koje nisu baš moguće, tako, kao što recimo znamo u književnim delima da se dešava u bajkama, tako. Pa može i u snovima da se desi ponekad. Međutim, postoje i oni snovi koji su mogući, koji su ostvarivi, ali nisu tako lepi. O čemu mi to sanjamo? Dakle, pričali smo sad. Sanjamo o nekim stvarima možda koje želimo da nam se dese. Možda, ako gledate neke filmove i nešto, pa možda u toku noći možete da sanjate nešto iz tog filma. Recimo, to se dešava. Dakle, sanjamo nešto što volimo, možda nešto čega se plašimo, onda se često i probudimo, trgnemo se iz sna, onda se san prekine, pa se nekoliko sekundi razmišljamo gde se nalazimo, da li smo i dalje u snu ili smo se probudili. Siguran sam se svakom to od vas desilo, ali naravno tu su lepši oni snovi kada sanjate nešto lepo i prosto ne želite da se probudite, tako želite da taj san traje. E pa mi ćemo danas da vidimo nešto, radit ćemo jednu pesmu, upravo o snovima. Ali pre nego što dođemo do te pesme, da vidimo ko je napisao tu pesmu. To je Branko Radičević. Da li ste ranije čuli za Branka Radičevića? Evo jedna fotografija kako je on izgledao. Kao što vidite, on je na ovoj fotografiji jako mlad. Sad ćemo da vidimo i zašto. On je bio srpski pesnik, dakle pisao je pesme. Rođen je čak 1824. godine. Zamislite koliko je to. To je više od 100, pa više od 100 godina, tako ima. Skoro 200 godina od danas, tako. Napisao je 54 lirske i 7 epskih pesama. Dakle, nije napisao nešto mnogo pesama, neka napiše po 200, 300, 500 pesama. On je napisao 54 lirske i 7 epskih pesama. U čemu je razlika beše između lirskih i epskih pesama? Lirske su kratke, a epske su dosta duže, jel tako, i pisane onako u stihovima, a lirske podelimo i na strofe, jel tako, sećate se toga. Dobro. Danas se dodeljuju neke nagrade koje su nazvane po imenu Branka Radičevića. Neke su za književnost, neke su za
nešto drugo, tako. Međutim, mnoge nagrade nose njegovo baš ime, a međutim i neke ustanove nose ime po Branku Radičeviću, pa imate, ne znam, na primjer, osnovnu školu Branko Radičević, ako se tako zove ta škola, to je ime škole. Zatim imate kulturno-umjetničko društvo Branko Radičević, ono iz Zemuna, tako, to je Beograd. Recimo biblioteka Branko Radičević, Narodna biblioteka, crkveni hor Branko Radičević i tako dalje. I imamo dakle te nagrade, nagrada Branko Radičević ili Brankova nagrada. Dakle, zašto su ljudi dosta toga nazvali po Branku Radičeviću? Zato što on bio veoma dobar pesnik, pisao jako lepe pesme, ali nažalost preminuo je jako mlad. Preminuo je 1853. godine. Kao što možete da primetite, rođen je 1824. godine, a preminuo je 1853. godine. Možete i izračunati da je Branko Radičević, kao što znači, vidimo tu tih podataka kada je rođen, a kada je preminuo jako mlad. Zbog toga što je jako mlad preminuo, a bio je veoma dobar i kvalitetan pesnik, ljudi su dosta nagrada i dosta priznanja i dosta ovih ustanova nazvali baš po Branku Radičeviću. Ako izračunate to, možete uraditi da se oduzmete ove godine kada je preminuo, godine kada se rodio, vidjet ćete da je živeo svega 29 godina. Mi ćemo danas raditi jednu njegovu pesmu, jednu pesmu koju je on napisao za decu. Tu pesmu sva deca vole, onako zanimljiva je, pevljiva i jako lepa. Pesma se zove Cic. Cic, dakle, Branko Radičević. Za početak ja čitam pesmu i slušam. Cic. Al se nebo sneiva, al se reka plavi, a ribarče u čun sniva, jasno ko najavi. On hitnuo udičicu, ribicu je steko, metnuo na žeravicu, pa je tako peko. Žeravico, de se trudi, nemoj tako sporo, ribica mu veće rudi, gotova je skoro. Rudi riba još je malo, sad mu je pečena, srce mu je zaigralo, amo sad Milena. Dole ćemo jako sesti, al će da se sladi, moro bi te ribo jesti i da nije gladi. Pa je uze, pa njom brže, da primakne kusta, čun se ljuljnju, on se trže, ode sanak pusti. Evo, čuli ste pesmu. Kao što vidite, pesma je o jednom ribarčetu, ili tako, koje lovi ribu, a mene zanimaju vaši utisci. Razmislite sada kako vam se dopala pesma, kakvi su vaši utisci, šta vam se svidjelo, da li vas je nešto iznenadilo, možda biste nešto promenili, tako dalje. Znači, vidite kakvi su vaši generalni utisci o pesmi. A mi ćemo da prvo pogledamo nepoznate reči. Ja sam ovdje izdvojio neke reči koje pretpostavljam da vam mogu biti nepoznate. To je reč čun ili čamac, tako? To je čamac sa kojim ribari, tako neki ljudi koji žele da plove nekom rekom manjom, mogu da se kreću, tako, po reci, čamčić neki. Hitnuo, znači zabacio, hitno udicu, udica je tako, imamo štap za pecanje, pa imamo udicu na koju hvatamo ribu, tako, malo na njoj, hitno znači zabacio tu udicu da lovi ribu. Žeravica je žar, to su ostaci izgorelog drveta koji su još uvek vrući, znači na njima se može nešto ispeći. Dakle, žeravica ili žar, dakle kada naložimo vatru, naložimo neka drva, ona izgore, znači da ostanu onako komadići delovi, oni su onako i dalje usijani, užareni, to je žeravica. I rudi, riba mu rudi, kaže ona, rumeni, znači već je skoro pečena, pržena, zavisi šta radimo sa ribom, rudi, jel tako? Dobija onu lepu boju, znači da je pečena, da je gotova, da može da se jede.
Da vidimo nakon čitanja pesme treba ovo uvijek odrediti, jel tako, vrsta teksta, pa malo koje smo imali na početku da je Branko Radičević pisao neke lirike i epske pesme. Pa kakva je ova pesma? Ako se prisjetite, napisana je u strofama, jel tako, to je lirska pesma. Kakve su to lirske pesme? Pa one nisu mnogo dugačke, ali tako kratke su, to su kratke pesme, lirske pesme su kratke, obično su o ljubavi ili nekim osjećanjima, događajima, dakle, osjećanja, ovdje u ovoj pesmi možemo reći da ribač iskazuje svoje, da vidimo ribačetova osjećanja, da on sreće, da tako kada lovi, da njega to ispunjava, da njega to čini zadovoljnim, srećnim. Napisane su u strofama i imaju rimu. To su neke odlike lirskih pesama. Koja je tema ove pesme? Kada razmislite, vidite o čemu to peva ova pesma. Dakle, san mladog ribara, tako, ili san ribarčeta san, kako god vama više odgovara i više vam se sviđa. Toliko strofa ima ova pesma, pa ako prebrojimo strofe ove pesme, vidjet ćemo da ona ima 6 strofa i da svaka strofa ima po 4 stiha. To ćemo sada i da utvrdimo ovamo na primjeru. Dakle, imamo jednu strofu, 2 strofe, 3 strofe, 4, 5, 6, jel tako? I svaka strofa ima po 1, 2, 3, 4, po 4 stiha, vidimo da su sve jednake, dakle, po 4 stiha. Kako ćemo da vidimo koje to reči se rimuju? Odlika lirskih pesama da ima lepu rimu. Ajde pročitamo prvu strofu. Al se nebo osmejiva, al se reka plavi, a ribar čučun sniva, jasno ko na javi. Gde tražimo rimu? Na kraju stiha, tako, posljednja reč prvog stiha je osmejiva. Znači osmehiva ili osmejiva, smeje se, jel tako? Osmejiva. Da vidimo za ostale šta imamo. Plavi, sniva i javi. Osmejiva, sa čime se rimuje? Osmejiva plavi, ne. Osmejiva javi, ne. A osmejiva sniva, to se rimuje. Vidimo, imamo posljednja 3 slova ista. Iva, jel tako? To je već rima. A plavi, javi, jel tako? Idemo u drugoj strofi. On hitnuo udičicu, ribicu je steko, metnuo na žeravicu, pa je tako peko. Udicu, steko, ne, udicu, žeravicu, tako je, udicu, žeravicu. A steko, peko, jel tako? Vidimo da se to lepo ide. Nadam se da vam ovo fino ide, nalaženje rime, tako da je ostatak ove 4 strofe koje su ostale za vas, da pronađete rimu, podvučete je lepo ovako različitim bojama ili linijama u različitog oblika. Negdje možete pravu, negdje izlomljenu ili krivu liniju, kako biste naglasili što se s čime lepo rimuje. Ajde malo da porazgovaramo o ovoj pesmi. Gde ribarče sniva? Pa ako se prisjetimo, imamo tekst, jel tako, koji kaže: Al se nebo osmejiva, al se reka plavi, a ribarče u čun sniva, jasno ko na javi. Pa gdje to ribarče sniva? U čunu, jel tako, u svom čamcu, ono je negdje na reci, tako je, ono je na reci, plovi, jel tako, otišao da lovi ribu, ali mu se malo prispalo, pa negdje tu na reci, jel tako, negdje gdje je bilo zgodno, možda je zaustavio svoj čamac, pa sad kao što možemo da vidimo, ono snimira. Kaže, kakav je dan kada se događa ovaj san? Al se nebo osmejiva, al se reka plavi. Kakav je to dan onda? Lep, jel tako? Lep i sunčan, nebo se osmehuje, reka se lepo plavi, pa je čista voda, bistra, tako nema kiše koja će da zamuti tu vodu, nebo se osmehiva. Ko može da se smeši sa nebom? Sunce, jel tako? Lep neki dan. I ribarče iskoristilo taj lep i sunčan dan da ode na pecanje. O čemu ribarče snima? Pa, logično je tako da jedan ribar mladi sanja o tome kako lovi ribu i kako je veoma uspešan u tome. Pa tako i ovaj ribarče sanja, sniva o tome kako je ulovilo jednu ribu i kako je peče, prži, jel tako, da pojede onako slasno, što se kaže.
Sanja, znači ostvaruje mu se, u njegovom snu mu se ostvaruje ono što on zapravo želi. Želi da ulovi jednu dobru, lepu ribu koju će pojesti, tako, i slasno je ispeći i tako dalje. I vidite kako kaže, on hitno udičicu, ribicu je steko, metnuo na žeravicu, pa je tako peko. Dakle, imate, bacio je udicu, ali tako, sve redom ide, ništa se ne dešava prebrzo, lepo bacio udicu, ribica je se uhvatila za mamac, ali tako, on je kaže, ribicu je steko. Šta znači steko? Sada ima, jel tako, ribu, dobio je, odnosno ulovio je ribu. Dobro. Zašto je ribarčetu srce zaigralo? Vidite, ovdje kaže, rudi riba još te malo, sad mu je pečena, srce mu je zaigralo, amo sad milena. Kaže, srce mu je zaigralo. Zašto kažemo da mu je srce zaigralo? Zato što je ribarče srećno, tako, srećan je zato što je ulovio ribu, ispekao je, znači da je ručao, tako, tako da je to njega čini srećnim, čini ga radosnim i zato kažemo da mu je srce zaigralo. Srce zaigra kada smo srećni i zadovoljni. Tako. Šta je prekinulo san? Kaže, kada je ispekao ribu, tako, pre toga on kaže, morao bi te ribo jesti i da nije gladan. Znači, i da nije gladan, opet morao bi probati tu ribu. On je ulovio, uspeo je da upeca tu ribu, pa je ispekao, pa ona lepo porudela tamo na toj žeravici, jel tako, pa morao bi probati baš tako. Ali na kraju kaže, pa je uze, pa njom brže da primakne kusta, čunce ljuljnju, on se trže, ode sana pusti. Dakle, da primakne ustima ribu, taman što je hteo da pojede u snu, čunce ljuljnu. Zašto se čun ljuljnu? To reka se malo, jel tako, uzburila, onako uzburkala, vrlo malo, jel tako, nije to kao talasi kad su na moru, vrlo malo, onako neka, možda neki vetrić dunuo, pa je malo reku ubrzao, ljuljnuo se čun, njegov čamac se zaklima, on se uplašio, jel tako, trgnuo se i, kaže, ode sanak pusti. Šta znači ode sanak pusti? Zašto je san pust i gdje to on ode? Pa ovo pitanje, ovaj stih je postavljam vama da objasnite, znači gdje je to san otišao i zašto je on pust? Šta znači da su pusti snovi? To možete razgovarati sa svojim ukućanima, pitati nekog starijeg da vam pomogne. Šta znači kada kažemo snovi su pusti? To su pusti snovi. Da vidimo zašto je ovaj njegov san pust. I domaći zadatak za vas, dragi dečaci, jeste da se prisjetite svojih snova. Siguran sam da ste svi nešto lepo sanjali u posljednje vrijeme i nekada davno, ne mora da bude skoro. Prisjetite se nekog sna koji je na vas ostavio onako veoma jak utisak. I neka to bude san koji je, da kažemo, bio neočekivan. Odnosno, mi ne razmišljamo možda toliko šta ćemo to sanjati, šta bi pomogli da sanjamo, ali neka to bude neki san koji je onako na vas ostavio jak utisak, san o nečemu o čemu vi inače maštate i želite da ostvarite, naslov neka bude neočekivani san. Dakle, napisat ćete kao jedan sastav, dakle, ne zaboravite uvod, razrada, zaključak, uvučemo uvod, jel tako, razrada, zaključak, lepo unutra, dva prsta, kako mi to kažemo, pišemo u uvodu šta smo sanjali, u razradi ćemo opisati to što smo sanjali, možete reći zašto mislite da ste baš to sanjali, možete pričati o tome da li se taj san ostvario ili počeo da se ostvaruje, da li vi radite na tome da se san ostvari, možete opisati neki san koji možda nije baš prijatan za vas, možda ste se uplašili i tako dalje, ali možda ga se rado sjećate sada kada je prošao i smijete se možda svemu tome, ali tako, možda je nestvaran, možda je bio zanimljiv. I na kraju u zaključku možete dati neki svoj opšti utisak, kakav je to taj san utisak ostavio na vas. Eto, toliko za danas, dečaci. Ja se nadam da vam se pesma Branka Radičevića Cic dopala i da ćete na uzoru na tu pesmu napisati ovaj sastav. Ako neko želi da napiše pesmu, možda da se potrudi, da pokuša 2-3 neke strofe, slobodno može i to. Niko vam to neće zameriti. Tako da, samo napred. Pozdrav, dečaci.